Uživat ćete, pogledajte cijeli video. Ovakve sandale, ko je nosio, valjda svi, čatal, mi smo ga zvali, kamenče staviš pa sok, taj ukus, najbolji. Devojke, lepota, moda. Ko zna zašto je ovo služilo, a svi smo ga imali. Šta li ima ovo? Ko pamti još šta ima ovo opakovanje? Papuče, vlečki, Čiko Manovo. To su večiti. Djeca. Ovo je bio za sat, ono što se navija pozadi, da. Buna, bilo je ovce, bilo je bune. Bake su ovako pletali. Celuvki. Zimos, nema šta da radimo, pa ajmo celuvke. I ovo je isto masna kolač, isto zimos, najviše smo i spremali. Video kasete kad su izašli. Naše svadbe su bile na to. Ukus, taj ukus, pamti se. Ovo je sa plaža neke. I ove lopte, kad smo bili djeca, još ih ima. To je već lopta za plažu. I tenis. Skakali smo ovako na ovo. U školi i kući. Ovako smo se zabavljali po ceo dan po otocima. Lampa, na gazije. Ko se sjeća Kolinus, pasta za zube. Automatik, čudo od mašine. To je bilo čudo da ga imaš tada automatik. Rakice, malo selski idile. Ovako su bili ljudi složni, pa zajedno su čistili snijeg. Hvala vam na podršci. Pogledaj novi video na YouTube kanal Dragan Andrić. Zapratite kanal.